Popularna folk pevačica Goga Sekulić nije sakrivala oduševljenje što je nastupila na poznatom predstavničkom splavu. Ljubitelji njene muzike imali su prilike da uživaju u dobro poznatim hitovima ove popularne folk dive. Da se pozdravimo, pre toga sve televizije i novine, evo to je ta bomba. Ne pričamo mnogo, pričamo... Leti vreme, a ja šta ću, hoće manje za probleme, a ti nisi tu. Goga nije krila oduševljenje što je vidno smršala, te je prije i komplimenti na račun njenog izgleda. Moram da se zahvalim tebi, pošto mi je draže kad mi to kaže dama ili neka devojka. Ovo je posebno lepa, jer muškarcima ne treba puno ni verovati, oni nekad vole da slažu. Pa ja što se tiče toga i kad sam bila malo punija, redovno posećam kozmetičke salone, idem na relaks masaže, na anticelulit masaže, zaista to mnogo volim. Žena sama slaba je na sve, tu nema ne. Rekord sam borila je baš onako posebna, a ova polako je stiže, ali je svuda različito na terenu, negde bolje prolazi ova, negde ona, ali u principu moji stari hitovi, Muška lutka, Te čudesne gaćice, Seksi biznis, Ljubavnica, Buče lopove, Mesečar. Folk pevačica izjavila je da je spremna za novu ljubav, međutim Goga je naglasila da bi volela da se ostvari kao majka. Svaka normalna žena i zdrava u glavi bi to voljela, to mi je onako želje, u principu se sve ostvarilo, ali to bi voljela jednog dana, naravno. Zbog ove pesme su me svi obarili. S kim si sinoć bio, da li ona zna? Pitali smo je i kako reaguje na prozivke kolegi. Ja u principu sve čujem i sve znam, kad vidim da je neka sitna prozivka, pravim se da ne čujem, kad je vidim uživo, kažem u lice, neke stvari, neki se povuku, neki nastave, onda još jedan put saopštim, jer ja prosto ne diram nikog prva, ne dam na sebe, tako da je to opšte poznato. I ja opet kažem, nije važno šta kaže, nego ko kaže. U narednom periodu ovu pevačicu čekaju zakazani nastupi u Crnoj Gori, nakon koji smo mi zakazali susret sa folk divom, gde će nam Goga sumirati utiske sa istih. Radim svakog vikenda, Bogu hvala da kažem. Već sutra putujem, večera sam u Beogradu, inače retko kad sam u Beogradu ili po Srbiji, jer prosto menadžeri uvek dogovaraju Evropu i prostore bivše Jugoslavije, kada sam ih u pitanju i moje neke kolege. Biće par nastupa u Crnoj Gori. Žao mi je što ne mogu da vežem odmah sada neki duži odmor, ali bit će krajem avgusta.